Znaš da mene ne zanimaju ta moderna TV sranja. Ja sam sam sebi stranac. Nikad mi ovaj slučaj riješit nećemo. Ako me pustite, žena će me živo podrati. Žene, ne možeš ih ubiti. Neću da vas vidim da odvigirte poke na skidanje. Dok pravda raste, kriminal drastično pada. Nema skrpotićem zajebancije. Ruke uvijek! Ruke i kuke! Odmah iđu uvijek! Stopa! Neće niko govori da je naša policija glupa! Pozdravite mi Čensa!